Ne možemo mi reći, e pa nemamo sile, jer i on je čovek. Sveti Nikola je čovek, i on je s krvi ljudskom, ni on nema veći broj čula od tebe i mene. On nema 10 očiju, nema 10 pari ušiju, nego 2 oka, nego 2 uva. Jedno telo kao ti i ja, i jednu dušu kao ti i ja. Čime se on razlikuje od tebe i mene? Revnošću svojom, verom svojom velikom, trudom svojim, trudoljubljem svojim. Mi ljudi, šta možemo dati Bogu? Šta treba Bogu od nas? Sve što činimo, činimo sebe radi, spasenja svoga radi. Mi možemo dati Bogu trud svoj, trudoljublje svoje, a Gospod Hristos, šta je dao sišavši u ovaj svet? Pokazao je istinu i večnu pravdu, dao nam je večni život. Silu koja pobeđuje smrt, svakog đavola, svaki greh, svaku stras. Sve to dao je Gospod i tebi i meni, ne samo svetom i Nikolaju čudotvorcu. Samo šta treba da činimo mi? Da se trudimo da negujemo svoju veru. Kako ćemo negovati veru, pitaš ti? Molitvom. Kad se moliš Bogu, moliš se što više, što češće. I kad se moliš Bogu, ti vezuješ sebe sa nebom, postaješ stub između zemlje i neba. Ko će te oboriti? Niko. Možeš se vezati sa Gospodom na nebu i ti dobijaš od njega sile. I ta molitva uzrasta tvoju veru i vera raste molitvom, raste ka nebu, ka svim nebesima, širi se i jača, postaje besmrtna i silna.